zemljotrese, ima neki veliki stroj koji kopa ispod zemlje, ima oštricu i tako se zavija u krug i kopa i tako se sve uzrak diže i ljulja. Tam vam, tam vam. I tako i dalje nastavi kopa tvrdo i tako se po cijelom gradu ide ljuljat. I tako nastavi sve dalje i dalje i onda još to kopa, kopa veliki stroj i sve se trese, cijela kuća, sve pada sa krova, pada li, pa kola se nagnu tam vam, tam vam, drvo hoće da padne i tako dalje, tako dalje. Zemljotres je što pobjera čitav zemlju, brda, kuće, gradove, zgrade, te stanove, sve može pasti. Ne znam se šta je u pitanju kad je zemljotres. Zemljotres je kad se sava planeta trese i kad se obaraju kuće i kad se sve trese u kućama. Kad ona voda malo bude nemirna, onda dođe do zemlje pa i ona bude nemirna i onda pada iz grade kuće, u kući se trese i tako to. Ja i moja sestra smo jednom onaj u noći, naša mama i baba su spavali, mi smo gledali telefon i pisalo je na telefonu potres u blizini. I tad smo mi odmah budili mamu i babu i moj se djed zadrao u zemlju tres i rekao je ko da me valovi nosi kad je bio spavao i probudio se. Zemljotres kad se trese, kuća se rusi. Zemljotres je kad se nešto, kad se trzaju kuće, kad se padaju i kad se kopa sama zemlja i kad padaju iz grade i kad tako da se trza zemlja, kad se trza sve i tako cijeli grad.